Odgovor do kog smo došli, prijatno iznenađeni, jeste da čitalaca ima. Mahom su deca i penzioneri, a kažu tokom leta biraju takozvanu laganiju literaturu. Da, eto, putujemo sutra i došla sam da izaberem nekoliko knjiga koje bih mogla da čitam. Uglavnom, za godišnji odmor biram neku malo lakšu tematiku i nešto što će mi pomoći da se opustim na godišnjem odmoru. Volim da čitam i uzela sam Pepu prase. Ja kažem, volim da čitam sve dobre knjige, i naše knjige, i strane. Evo sad ovog puta sam u Viktoriju Hislop, vrlo je lepa knjiga. Tokom cele godine čitalaca ima, potvrđuju iz biblioteke. Ljubav prema čitanju ne bira vreme, ali svakako ono što je primetno svakog leta, dolaskom raspusta i sezone godišnjih odmora, češće su posete. Uglavnom se traži beletristika kao i popularna štiva. Pa ja na sreću mogu da kažem da biblioteka ipak odoleva svom ovom vremenu, savremenom i tako dalje, da mi ipak imamo čitaoce i da se na to ne možemo požaliti, ali da je leto svakako vreme kada ljudi biraju literaturu sa kojom će putovati i da imaju sa čime da se zabavljaju, jel, u ovo kad je toplo i tako, deca pogotovo isto kad završe svoje obaveze, lektire. Bibliotečki fond je izuzetno bogat, tako da ako svoje putovanje ne možete zamisliti bez knjige u koferu, lako će se pronaći ona prava. A za neodlučne su tu bibliotekari koji će kroz razgovor o tome šta neko žanrovski tematski voli dati preporuku. Izbor olakšava ukoliko korisnik pre izbora novih razdužuje prethodno poznanjene knjige, a potom i porazgovara o tome koje od njih su mu se dopale, kažu nam iz biblioteke.